ideja za magnete je došla tako što sam zapravo skužio da, plus što sam dobio informaciju od nekih ljudi, da ljudi skidaju moje stikere jer im se sviđaju. I onda meni je pao napad kako bi ja mogao napraviti nešto da ja to stavim, a da ljudi ne moraju to odljepljivati, da oni to mogu uzeti i staviti sebi kući. I jednostavno neka, ili sam vidio te magnetne, taj neki papir, ne znam kako bi to uopće nazvao, ali nekako mi se to posložilo i rekao sam ajde da probam da vidim šta će biti s tim i ispalo je stvarno totalni hit, bolje nego sam očekivao, zapravo nisam nikakva očekivanja pretjerana ni imao. Nek sam jednostavno krenuo s tim i prvi koji sam stavio na taj story je za 10 minuta ga neko skupio i onda mi je nekako bilo fora i vidim da ljudi zapravo to vole, ljudi mi uletavaju na cesti, ono neki random ljudi, ej, super ti ovo s magnetima, sad sam ga skoro pokupio. Tak neki dosta ono, rekao bi neki suvi momenti dešavaju, tako da magneta će sigurno još biti.